kako mi je glas dobar. Moram da se zahvalim Elisabeti, što je ovako lepo napravila uvod u ovo naše druženje. Ovo će zaista biti druženje. Vi volite da se družite? Da! Ali bit će književno druženje. Da li volite knjige? Da! Da volite knjige i volite druženje, onda volite književno druženje. Je to tačno? Da! Ja ću vam govoriti pesme, razne zakonike, neke zadatke ću vam zadavati, vrlo zanimljive. Mislim da ćemo se lepo zabaviti i očekujem da vam se ovaj program svidi. Koliko vam se ne svidi, vi ćete izvaditi taj truli paradajz i jaja što ste morali da pegate. Važno? Niste ponali truli paradajz? Ne! Jaje niste ponali? Ne! Trule jabuke? Ne! Dobro, šta onda ako vam se ne svidi? Čime ćete da me gađate? Jako nam. Dobro, ja očekujem, nadam se da će tako biti zapravo, da vi kad odete kući kažete svojim roditeljima jao što nam je danas bilo lepo, bio jedan zanimljiv pisac, kad smo se družili, ne bih volio da se dogodi ovako. Jao i mama, jao i tata, što je danas bilo dosadno na salonu knjige, bio je neki za koga kažu da je pisac, tako je bio dosadan da smo svi zaspali od dosadno. Gajda neće biti tako, a? Dobro, ajde da probamo. Ovako, pošto smo na blesav način počeli, šta, blesavost, to je jedna vrlo, vrlo zanimljiva i poželjna osobina. Ja mislim da kad ne bi bilo blesavljenja, nijedno dete ne bi odrastalo na pravilan način. Moramo ponekad malo da se blesavimo. Ja kad sam bio mali, blesavio sam se, a ne baš svuda i ne baš uvek na nekim mestima. A pošto ovo nije ni škola, nije ni neko sad ozbiljna ustanova, jeste, jer knjige su tu, ali možemo makar malo da se blesavimo. Evo, nek se javi neko od vas ko nikada se nije blesavio, niti zna kako se to radi. Ko ne zna kako se blesavio? A ko zna kako se blesavio? Da vidim. Ajde, mi ovako da uradimo. Ja ću sada da pročitam jednu pesmu koja se zove Himna koju pevaju blese. Svako ko misli da je dovoljno talentovana blesa, može da ponavlja zajedno sa mnom, da se slažete? I da mi damo zakletvu blesavizmu. Ajmo, 3-4 sat, ko nikada nije bio blesan, pa ponavljate zakletvu za mnom. Ko nikada nije bio blesa, nije čovek od krvi i mesa. Ne razmišljaj šta nisi ili jesi, opusti se pa se malo blesi. Ko nikada nije bio blesa, život mu je kao prazna kesa. Ne razmišljaj s kim si ili gde si. Opusti se pa se malo blesi. Jer ko nikada nije bio blesa, taj se mnogo od dosade stresa. A bez malo blesosti u glavi, čovek može i da poblesavi. Tako da ne bismo poblesavili, ponekad je dobro da se malo blesimo, a sada da se uozbiljimo.